Već prvog dana dečje nedelje, 2. oktobra, sa mališanima, odnosno 2. 3. 4. razred osnovne škole družiće se Pisa za decu Vlasta Cenić. Zatim 6. oktobra našu biblioteku posetit će i učenici Dom učenika iz sela Strelac. Takođe u oktobru mesecu, 12. oktobra tačnije, imat ćemo promociju našeg izdanja u pitanju zbirka poezije Ceo svet Dušanke Nešić Dušanove. Imamo i akreditovani seminar za bibliotekare u okrugu, inovacije u bibliotekarstvu, i 18. oktobra biće održana jedna radionica sa učenicima iz gimnazije.